danas smo u Vlasoticu, kasnije Bojni, Klebane, sa željom da predstavimo našu koaliciju Savez za bolju Srbiju i zajedno ovde na lokalnu listu koju takođe naše tri stranke, odnosno dve stranke ovde čine, da razgovaramo sa građanima, sa našim aktivistima o tome šta treba da se uradi u kampanji, kako da se pokaže građanima da imaju izbor, da imaju mogućnosti za koga da glasaju na ovim izborima kako bi im bilo bolje. Svedoci smo da Srbija 4 godine nazaduje, da su potrebne promene i to je ono što mi nudimo na ovim izborima građanima, promene na bolje sa svim znanjem, iskustvom i dobrog i lošeg što smo radili do 2012. jer stvari danas nisu dobre, mladi danas odustaju od života u Srbiji, planiraju kako da odu odavde i to nije dobro ako želimo da imamo budućnost kao zemlja. Na ovim izborima jedini izbor je glas za listu Savez za bolju Srbiju. Dobar dan, Vlasotinčani, Vlasotinčanke naravno. Ja želim da sebe i svoju socijaldemokratsku stranku kandidujem da glasate za nas. Da glasate za broj 7 i levo i desno, to znači i za parlament u Republici i za parlament lokalno. Mi smo oni koji drže reč i vi to dobro znate. Naš slogan je mi držimo reč i verujem da će to biti i nadalje. Mi smo idealna alternativa današnjoj parlamentarnoj vlasti u Srbiji. Ako nismo alternativa, makar smo im neophodni da bi ovoj Srbiji krenulo bolje. Svi znamo da Srbija tone, da sve propada. Marko je rekao da ljudi odlaze iz zemlje, ljudi odlaze prvo iz Vlasotinca, a onda i iz zemlje. I onda će u Vlasotincu ostati ništa, ostat ćemo samo mi stari. Zato glasite za sedmicu, da nam bude bolje. Sa nama su Ante Grušić, potpredsednik SDS-a i šef iz Glog štaba, i Radmila Gerov, član predsjedništva LDP-a. Svi znamo da smo... Znamo da smo u koaliciji na lokalnom nivou sa LDP-om. Mi smo ih prihvatili, radimo zajedno. Slavu ćemo da delimo prema rezultata. Dobar dan još jednom i zahvaljujem vam sve što ste došli. Da iskoristim prvo da vam se zahvalim na svom dosadašnjem radu i na radu u narednih 19 dana do izbora. Ja ovde uvek volim da dođem zato što imamo dobre sastanke i znam da stranka funkcioniše onako kako bi trebalo i da rezultati koje imate godinama unazad nisu slučajni, nego su plod vašeg dobro organizovanog i dobrog rada. Ne, mislim, govorim vam samo, imam, mislim, osjećaj da do sad niste ni mogli da vidite neki naš materijal. Pokušavamo da poslednje dve nedelje uradimo najviše koliko možemo u budžetu koji uspemo do tada da to obezbedimo. Ono što treba da nadomesti, to je neka energija i ovi predizborni skupovi koje organizujemo i za 10 dana, čini mi se, sledeći vikend je planiran dolazak, znači da ne sad ovo prva, nego za 10-11 dana ovde će biti i kod vas Boris Tadić, Čedo Jovanović i održat će u većini ovih mesta na jugu Srbije razne neke skupove, pa će tako doći i ovde. Ja verujem da mi imamo potencijal da napravimo, ja ne volim to, taj izraz dvocifren rezultat, jer sam izraz i sam taj procenat nije bitan. Ono što jeste naša ideja, da napravimo jedno jezgro koje će biti politički protivnik i koje će raditi od danas, od ovih izbora, dok to ne ostvarimo na promeni režima Aleksandra Vučića. Prvi korak na tom putu, ja verujem da taj put neće biti dug, da ćemo ga završiti naredne godine, ali da bi mogli da to uradimo, moramo ovaj sad prvi korak da napravimo onako kako treba. I s druge strane, sigurno je važno da naše stranke ovde u Vlasotincu budu deo, napravi dobar rezultat i budu deo buduće vlasti, kako
bi omogućile da Vlasotince ne padne u neki zaborav i ne ostane van glavnih političkih tokova u Srbiji. Zato je važan i naravno taj rezultat na lokalnim izborima i te 4000 glasova za 4 odbora, to je to. Ja dolazim iz Negotina, bila sam dva puta predsednik opštine, tako da ja mnogo dobro razumem koliko nama u malim sredinama znače lokalni izbori i shvatim da je to vama prioritet. S obzirom da ste i ranije godine imali dobre rezultate, ja zaista ne sumnjam da ćete vi ovde ponovo odraditi jednu dobru stvar. Ali osim tih lokalnih, jako su bitni i ovi republički izbori. I verujem da je vaša lista dovoljno kvalitetna da svako od kandidata za odbornike, od kontrolora, ima još par prijatelja koji će vama dati podršku ovde. Nije isto da li ćete vi u Vlasotincu imati 18, 22 ili 25% ili čak 30%. To znači nije ista stvar. Verujem da vi svi želite što bolji rezultat, sigurno sam da ćete ga i ostvariti. Volila bih samo da vas zamolim jednu stvar, pošto su ti republički izbori za nas jako bitni, u stvari za ovu zemlju su bitni, mislim da je došlo vreme da Vučiću svi kažemo ne, dosta je bilo uništavanje Srbije za ove 4 godine. Svako od vas, i ovdje u sali, i vaši prijatelji, sigurno imaju neke rođake, komšije u nekim drugim gradovima. To je jedan telefonski poziv da i njih okrenete i da podrže republičku listu za, znači, broj 7 na tim izborima.